I pozdrav svima ljudi, Gliša ovdje i danas igramo Sky Wars. Ajde da uđemo u arenu. Ajde da im... Odigrao sam sad jednu partiju, pa sam odlučio sada snimim, pa šta bude bude. Ostali ja jedan lik, je bi ga pobedio me. Imao lik enchatovanu, ja nisam imao ništa, jebote. Siromak bio. Ovo staviti vamo. Da ne treba bude dva česta ovdje. Mi barem daj kamen, jebote. O, ti to mene pecarkom, ti be mater sad. Dođi. A sam ga odbacio. Sam je hteo PvP jebote, nisam ja kriv. Zašto tamo govorim jebote? Jebote ne znam. Gdje sam? Ajde vamo da napravim stepenice. Ovdje sam. Šukurac. E sad dok lik ne gleda, ja mogu doći do njega i zapaliti ga. Ne sebe. Ujebote. A sam se sad izjebo. Išao se lik skenjao. Ili kuša. Ha. Neš ti niko moj preživeti. Juh. Je moj enchatovan. Što nije, jeste enchatovan. Nije enchatovan, jebeš. Ja mislim da jeste enchatovan. Ne znam, stvarno. Za sad sam ih ubio dvojicu. Sad kad bi ja mogu da deskoči tamo, mislim da mogu. Op. Wow, nema isto ništa. Vamo na sredini sigurno ima nekoga. Još nam se dvoje ostalo, pa nema šta se bojim. Ajde. Ček, vidimo da li ima ono, nije. Bog ćemo staviti ovdje. Samo moram jesti. Ne znam gdje je lik otišao. Ali ovdje ja probam da dođem do sredine. Ali ovako, valjda on nije na sredini. Ovako. Dobro je što imam još ovo. Sad, gdje je on? Ne mogu da na sredini nema ništa. Daj Mateja, pojavi se. Nemam gore ništa. Opa, vidi ubio sam ajmo. I to je bilo to ljudi što se tiče epizode. Malo kraće traja, jebi ga. Nadam se da ste uživali i vidimo se u drugoj epizodi.